Jedna predstava dobila je 7 nagrada na Sterijinom pozorju i još mnogo drugih na nekim drugim festivalima. U toj predstavi uživaće i Nišli. Jami Distrikt biće izvedena na sceni Niškog narodnog pozorišta, a moj gost u emisiji 15 minuta je reditelj ove predstave, Kokan Mladenović, naš Nišlija, možemo da kažemo. Dobrodošli u ovaj improvizovani studio Južnih vesti u foajeu Narodnog pozorišta i dobrodošli u Niš. Bolje našao, pa da, meni ne treba mi dobrodošlica u Niš, to i dalje moj grad za sve to. Šta već, formalno dugo nisam tu. Čovjek kad tako dugo vremena provede u Nišu, onda je zauvek Nišlija, tako da to kod kuće smo. Da, to je lepo čuti. Evo, možete za početak da nam kažete, pošto sam ja u najavi rekao da je samo na jednom festivalu predstava dobila 7 nagrada, koja je ta tajna rediteljska formula da predstava bude tako nagrađivana i tako cenjena od strane publike i kritike? Ja mi Distrikt jedna nezavisna produkcija koje su pomogli Bitev teatar, Think Tank studio iz Novog Sada, festival Mask iz Segedina, neki moji dragi prijatelji, ali smo u principu to krenuli da radimo suprotno svim pravilima klasične pozorišne produkcije. Smislili smo temu koja nas jako tiče, to jest jako i tako puno radim na prostoru bivše Jugoslavije. Nekako sam ubeđen da nam je novi rat na vratima, da smo prosto na korak do nekog sledećeg krvoprolića i da smo tako nerazumno prešli preko 90-ih, neosvestivši sobstveni žalosni udeo ni mi, ni Hrvati, ni Bošnjaci, ni svi okolni narodi, ko je to naš strahotni doprinos onome što nam se dogodilo. Dakle, mislite da je tema negde ključ uspeha u smislu da je privuklo pažnju i publike i kritike? Pa i tema i forma. Vidjet ćete, u Jami Distrikt ima mnogo dobre savremene muzike. Na audiciji smo izabrali 3 sjajne glumice koje su među vremenu stasale u 3 izuzetne i već popularne i moćne glumice. Osnovno dobili su sve 3 Sterijine nagrade upravo za Jami Distrikt. I ta neka mala ekipa od nas, petoro, šestoro, koja je jako mobilna i koja je uverena da to što radi jeste nešto značajno, je dosta proputovala gotovo čitavu Evropu. Upravo smo se vratili iz Švedske, preko Slovenije, pa stigli u Niš, čeka nas naleto Portugal, čeka nas Kolumbija. Kažem, očigledno smo mi pravili komad o eksiju prostoru i o nekom hipotetičkom ratu budućem na prostoru bivše Jugoslavije, ali smo svesno ili ne dekodirali neke obrasce mržnje koje se prepoznaju bez obzira da li igramo. Kažem, igrali smo i u Parizu, igrali smo u Pragu, igrali smo u Liježu, u Belgiji, Rumunija, Bukurešt. Očigledno su, menjaju se toponimi, menjaju se mesta na kojima se mrzi, ali očigledno postoje čvorišta mržnje i obrasci mržnje koje predstava Jami Distrikt negdje uspeva da dekodira. Da, pričat ćemo o tom fenomenu mržnje generalno, posebno u ovim prostorima, ali ja sam čitajući malo o predstavi, čitajući one negde u definiciji predstava o nacijama u 21. veku. To je nešto osnovno, to je ta neka osnovna rečenica koja nju opisuje. A negde ovako malo detaljnije kad vidimo, opet je to neka borba Srba, Hrvata i Bosanaca, Bošnjaka na nekom malom prostoru, što je mene podsjetilo na temu iz popularne serije Složna braća. I sad kažem, to je snimano u 90. godinu vreme kada su ratovi bili na ovim prostorima. 30 godina kasnije ponovo se bavimo tom temom. Da li mi kao narodi ne možemo da prerastemo te neke naše boljke, taj naš mentalitet, ili je nešto treće u pitanju? Mi smo u stvari počeli da se bavimo fenomenom nacije. Marko Grubić kao kompozitor i producent predstave, Milena Bogavac kao autor tog teksta koji je nastajao tokom procesa ove glumice. Prvo smo razgovarali na temu nacije. Znate, kako kaže neko mnogo pametniji od mene, nacija je posljednji azil za neuspešne ljude. Kad ništa ne napravite sa svojim životom, da se personalizujete, da uradite nešto istinski vredno i valjano, onda vam preostaje da budete Srbin, Hrvat, Albanac, Bošnjak i tako dalje. Meni je gotovo uvredljivo da to nešto što ni na koji način nismo birali, ni vi ni ja, određuje nas za čitav život. Mi smo zbog toga što smo se rodili tu gde jesmo Srbi. Niko nas nije pitao, želimo i to da budemo. A sad, pretpostavljamo se da smo većinski onda pravoslavne veroispovesti. Mi smo hrišćani pravoslavci i to je to. Belci smo. Te tri stvari koje na ovim prostorima tako mnogo određuju
naše sudbine, naše budućnosti, naše konflikte, naše ratove, jesu stvari za koje niko na svetu nikoga nije pitao. I meni je stvarno uvredljivo se bilo koji misleći čovjek svrstava iza toga. Valjda sve što radimo, radimo da se personalizujemo, da neka naša individualnost, neki naš doživljaj sveta bude ono što je dominantna slika o nama, ma kakva ta slika bila. Ako od rođenja pa do smrti živimo život da bismo na kraju završili kao Srbin, pravoslavac, belac, pa to smo dobili činom rođenja, što smo onda uopšte živeli. Taj stereotip o nacijama, ta dominantna konstanta koju dobijemo na samom rođenju, bez mogućnosti da je promenimo kasnije, jeste nešto što je bila meta preispitivanja predstave Ja ministar. Da, a šta nam to ne dozvoljava da se mi personalizujemo kroz život? Pošto primećujete, kako čujem i kako vas razumem, da prosto toga nema, pa se okrećemo ovom nacionalizmu i onom što dobijemo po rođenju. Zašto ne možemo da izađemo izvan toga? Pa zašto je nacija jedan udobni čopor? Da biste bili individualni, to podrazumeva da morate sami da krčite svoj put, da morate se puno borite, razvijate, definišete svoje stavove, svoje odnose sa ljudima i da posmatrate i sebe i svet u kome živite kao mesto ravnopravnih ljudi, kao mesto suživota svih ljudi, nacija i svega. Ako nemate tu vrstu širine, onda vam je taj brlog nacije jako udoban. To je malo velika gužva, malo je zagušljivo, ali nekako je toplo, sve nešto viču, daje neku lažnu sigurnost, neko vas kao štiti, a u stvari vas sve vreme zloupotrebljava, to jest nameće vam tu nacionalnu i nacionalističku svest, ne bi li vas iznova zloupotrebljavao, gurao u nove ratove. Svaki put kad dođemo do socijalnih problema na ovim našim prostorima u Srbiji, Bosni, Hrvatskoj, onda u prvi plan isplivaju političke teme. Onda smo odmah ugroženi, ruši se Bosanska federacija, nesreće Republike Srpske, Srbija je, Bog zna kako, već ugrožena, a sve je to onako jedno sipino mastilo nacionalizma koji služe se pokriju neke nesrećne ekonomije, neke nedemokratije, neke jadne i raspale zemlje. Da, ali evo, mi živimo, volio bih da čujem i vaše mišljenje, mislim da živimo u trenutku kad nacionalizam nije vezan samo za ove naše tranzicione zemlje, nego ga ima baš i u Evropi koje su kao demokratski razvijenije i države i društva generalno. Pa taj neki novi fašizam koji gotovo ide naporedu sa tim neoliberalnim fašizmom koji ukida svaku vrstu individualnosti i slobode i stavlja pod plašt kapitala. Taj novi fašizam jeste nešto što se uveliko dešava u Evropi. Evropa skreće nadesno, zabrinjavajuće nadesno. Ali nigde kao na ovim prostorima skretanje nadesno ne vodi do Vukovara, do Srebrenice, do Kninske krajine, do hiljada i hiljada mrtvih, izbeglih ljudi. Prosto postoji granica desnog mišljenja. A mi, kad krenemo nadesno, mi tu granicu sami sebi ukinemo. Da, jer to, sve ovo što smo do sada govorili, zapravo negde opravdava ili definiše ono što ste na početku rekli, a to je da se bojimo novog rata. To skretanje udesno je nekad odvelo u rat pre nekoliko decenija. Da li zbog toga sada moramo ponovo da se plašimo rata? Mi ništa nismo uradili da novog rata ne bi bilo. Znate, postoje taj trenutak nade tog 5. oktobra 2000. godine da će Srbija postati jedna suštinski demokratska zemlja, a biti demokratska zemlja znači koristiti institucije demokratije da utvrdite ko je kriv, šta se zaista dogodilo. Ostalom, kažem, kakav je naš stravičan doprinos toj nesreći? Čije su hladnjače po srpskim jezerima pune albanskih tela, kojih je tu doveo, ko je ubio te ljude? Šta je sa sekundarnom grobnicom u Batajnici? U ostalom, evo, trenutno traje protest invalida, ratova i rezervista. Ko je te ljude vodi u neproglašene ratove, s kojim ciljevima i tako dalje? Da smo to uradili početkom veka, ne bi ovi sramotni ljudi iz 90-ih, taj politički talog 90-ih, trenutno ponovo vladao Srbijom, govorio iste fraze, gurana su iste sukobe i tako dalje. Ali prosto mi smo narod kratke političke pameti. A da li čovek zadojen nacionalizmom može tako slobodno da govori kao vi i kritikuje vlast danas? Ili kada god, mislim, da se vežemo za današnju situaciju, prosto smo malo kritikovali aktuelno na režim. Znate, ja mislim da ja ovo što govorim je jedan patriotski čin.
Ne samo ja, vi kad slušate, ne znam, ja se jako divim i Goranu Markoviću i Koraksu i Petričiću i raznim nekim onako umnim ljudima i obožavam da ih slušam. To što mi radimo jeste patriotski čin. Ako ukazujete na mentalitetske ili kontinuirane devijacije sobstvenog naroda, pa ne radite to da biste ružili narod, ruženje radi, nego radite to da se taj narod popravi, da bude bolji, da ne ponavlja gotovo pravilnim istorijskim ciklusima jedne te iste greške koje ga vode u krvoproliće i u gubitak stotine hiljada života. Prosto, ja to smatram činom patriotizma, a ne činom nekog opozicijnog djelovanja. Da, kritički, vi ste već spomenuli neke vaše kolege i ljude koji su iz nekih drugih društvenih sfera, da nisu iz politike, a bave se kritikom i politike i aktualnog režima. I evo, imali smo poslednji slučaj Dragana Bjelogrlića, vaše kolege. Vidimo kako je on prošao i dobio sve te naslovnice tabloida. Pre njega je bio Bane Trifunović. Da li vas takva reakcija na kritike Koleba, da li vas plaši ili vam daje snagu da prosto nastavite tim patriotskim putem, kako kažete? Ma ne plaši me, to su sve kukavice. Znate, vi kad vidite tog Aleksandra Vučića koji je onako od potrčka Srpske radikalne stranke došao do nekontrolisane vlasti u Srbiji, okruživši se tim spodobama političkim, ostalom nije vrlo indikativno da ministarstvo sile u Srbiji drži neki veoma opasan polusvet. Imate ministar unutrašnjih poslova Nebojšu Stefanovića, čiji se otac bavi kriminalnim radnjama, koji zbog toga u nekoj normalnoj zemlji bio i uhapšen, ako već ne bi iz moralnih razloga podneo ostavku, sa sumnjivom doktorskom diplomom. Imate keramičara iz Kruševca koji voli kad novinarke lako kleknu na mestu šefa obaveštene službe. Imate jednog čoveka vrlo diskutabilnog mentalnog zdravlja bez dana služenja vojnog roka na mestu ministra vojnog. To delo je kao neki loš vic, ali to jeste naša svakodnevica. Ti ljudi treba da omoguće jedan sistem bezbednosti u kome neće biti ugrožena ova zemlja, ni spolja, ni iznutra. A u stvari upravo predstavljaju sam vrh kriminalne piramide koju uništava ovu zemlju. Da, ali čini se da ti ljudi imaju ogromnu podršku. Poslednji izbori su to pokazali, izbori nam se spremaju, vidjet ćemo šta će biti na tim izborima koji nas čekaju, ali delo je da oni imaju podršku građana i da je manjina ta koja kritikuje. Građani su gladni, neosvešćeni i izmanipulisani. Ako imate takav neverovatan uticaj na medije, ako se iz jednog centra uređuju gotovo sve televizijske emisije i sve vesti u Srbiji, ako se tako diktirano govori, teško ćete doći do nezavisnog mišljenja. Tako dolazite do tih neverovatno sramotnih stvari za normalan, zdrav razum, ne za Srbe ili neke druge ljude, da radnici zvižde porodici poginulog kolege, štite direktora, da žene iz Brusa i radnici iz Brusa, iz gradske uprave aplaudiraju jednom seksualnom predatoru protivu koleginice koja je trpela seksualno nasilje i tako dalje i tako dalje. Prosto, to je već inverzija zdravog razuma, to nije stvar politike, to je prosto jedna Srbija koja je onako sišla s uma. Ima li nade da se ta Srbija vrati na pravi put? I kako to učiniti? Da li je rešenje u oslobađanju medija, plasiranju pravih istinitih informacija kroz te medije, da li bi to pomoglo? Šta je rešenje? Neće biti slobode medija. Ja skoro sam nekom intervjuu za Vreme, ja sam ubeđen da će se i ova vlast menjati na ulici. To je nužno jer je neizdrživo, niti ta vlast omogućuje da funkcioniše ma koji segment demokratije. Parlament je sveden na besramna, besmislena prepucavanja. U njemu se stvarno ništa suštinski demokratski ne odlučuje. Ne postoji sloboda medija, ne postoji ma kakva sloboda u javnoj sferi, u ostalom ne postoji moralna i krivična odgovornost. Ljudi će, verujem, vrlo brzo početi da se sami organizuju i da štite moral i demokratiju na načine koje misle da treba da je štite. To su vrlo opasne situacije i kažem, ja mislim da mi klizimo prema građanskom ratu ili sam gotovo siguran će se ovo sve ponovo završavati na ulicama i kako god da se to završi. To je opet jedan ogroman poraz jednog naroda koji o demokratiji očigledno ne zna ništa, šta to znači, šta predstavlja, koje mehanizme ima i kako može da se koristi ako neko zna da je koristi. Mislite da u ovom trenutku u Srbiji postoji kritična masa dovoljno hrabrih ljudi koji bi mogli da rešavaju te stvari na ulicama? Pa ne znam da li postoji, ali je situacija neizdrživa. Znate, kad narod juri Vesića koji je uništio Beograd nakon promocije ulicama,
kad jedan intervju predsednika Srbije na RTS-u, koji je jedna od sramotnih kuća, ponovo, kao što je bio 90-ih, okupi ljude koji su u nekom tihom konfliktu koji može eskalirati svakoga časa, kad se maltene dnevno pojavljuju ta čvorišta potencijalno velikog konflikta, to nikako nije dobro za jednu formalno demokratsku zemlju. Ali se te stvari dešavaju i dešavaju se sve češće. Naravno, iluzorno očekivati od ovih palikuća će oni gasiti vatru. A s druge strane, iluzorno očekivati će narod u nedogled da trpi ovo što se trpeti ne može. Da. Sad sam htio kažem da se vratim malo na umetnost, a sledeće pitanje mi je vezano za festival teatra na Raskršću, koji je prošle godine startovao baš u ovoj kući u Narodnom pozorištu u Nišu, a čuli smo da će ga, to jest ove godine startovao, a sledeće godine će ga podržati Aleksandar Vučić. Pa da li biste vi, ukoliko dobijete poziv za učešće na taj festival, uopšte došli kao reditelj sa nekom svojom predstavom? Znate, pozorište pripada nama, ostalom. 11. marta je dan Niškog pozorišta kad se otvara taj festival. To je praznik teatra i taj festival je jako dobro zamišljen. Napokon je neko iskoristio tu nevjerojatno dobru poziciju Niša koja može da bude onako kulturni međaš na raskrsnici Srbije, Makedonije, Bugarske. Može da konstatuje jedan jako zanimljiv kulturni prostor i da mu bude predvodnik. Mi pripadamo tu, Aleksandar Vučić tu ne pripada. Neko ko vlada zemljom koja iz godine u godinu izdvaja 0,60, 0,61, 62% za kulturu, najmanje u celoj Evropi, najmanje u celom regionu, bez obzira na siromašne zemlje okolo. Neko ko sa svojom vlašću uništava ne samo ovu elementarnu kulturu u smislu imamo li knjiga, pozorišta, likovne umetnosti, filmske itd., nego kulturu komunikacije, kulturu dijaloga, kulture javne reči, kulturu parlamentarnog života. Neko ko je sam po sebi sinonim za nekulturu svake vrste. Treba da bude pokrovitelj jednog festivala. Tako da kažem, ja se nadam da na tom festivalu neće biti njega, da će biti nas uveliko. Vi ste u Nišu završili glumačku školu, je li tako, četvorogodišnju, ali ste se nekako odlučili da ne budete na pozornici, nego iza nje ili pored nje, kako je vama drago. Zbog čega? Zbog čega ste se odlučili za ovaj rediteljski poziv, a niste nastavili glumačkim koracima? Ne znam, nisam ja to tako zamišljao iskreno. Čak se ja već na akademiji igrao i u nekim filmovima i u nekim predstavama. Pa kada je počela ta rediteljska karijera u tom KPGT-u Ljubiša Ristića, sam ja režirao svoje predstave ili igrao u drugim predstavama. A onda je đavo došao po svoje, to je tako, režija nije stvar s kojim se može flertovati nekažnjeno. Prosto ste kao reditelj u poziciji da kreirate čitav jedan svet, naravno i snosite onda ukupnu odgovornost za kreiranje tog sveta. Gluma jeste jedina prava suštinska umetnost teatra, jedina umetnost koja fascinira, jedina umetnost gde se neko pred vama preobražava u nekog drugog, čineći vam tako mnogo zanimljivih stvari i u dobrom pozorištu i plemenitih i važnih i stvari koje mogu da promene vaš život. Ali ja nekako verujem da je u savremenom teatru upravo reditelj taj autor celine, autor priče i priču se dobro osjećam u toj poziciji. Na početku razgovora ste rekli da ste vi zapravo u Nišu, da vam ne treba posebna dobrodošlica kad ste u ovom gradu. Šta vas danas posle toliko godina veže za ovaj grad? Pa da budem iskren, uglavnom uspomene. Niš i ja dugo već nemamo mnogo dodirnih tačaka ni sa teatrom, ni sa kulturnim događajima, onako kako ih ima. Jedno vreme sam jako bio vezan za presing, na studentski list koji izlazio i pisao sam za njih. Izlazi i dalje. Da, i dugo pratio šta se zbiva i drago mi je da postoji, jer je to onako bio jedan skup odličnih, pametnih ljudi i još uvek jeste. Prosto žao mi je što Niš nikako ne nalazi neko svoje autonomno mesto. Kao se svi ove naše političari utrkuju u tom poltronstvu, ko će biti bliže Beogradu. Niš treba da bude bliže Nišu, a ne bliže Beogradu, niti bilo kome. I to pozicioniranje jednog grada, njegova sudbina, kako da vam kažem, ja već 10. put dovodim goste u Niš i pokušam ih odvedem na Medijanu. I nalazimo zatvorena vrata, pritom govorimo o periodu od godinu i više. Kako mi poljubimo vrata tamo. To je jedan od primera. Niš je jako zapustio svoje blaga, jako je neodgovoran prema tome šta ima i na temu ljudi i na temu istorijskog i arheološkog blaga. I mislim da
Da se ja bavim politikom u Nišu, moja bi partija bila Niš. Mislim da, da su uništili ovaj grad, boreći se između žutih, crvenih, zelenih, plavih i svih ostalih, a zaboravili su da su Nišlije. Da, a sve više Nišlija takođe teži ka Beogradu, nažalost, i ovih dana. Te migracije o kojima se priča i inostranstvo i ovde, da kažemo, unutar Srbije su prisutne, dakle, ljudi odlaze i do Beograda i do Novog Sada, ali retki su oni koji u nekoj profesiji kojim se bave stignu do samog vrha, što je vaš slučaj generalno, odlazići iz manje sredine u veću, konkretno iz Niša ili nekog mesta sa juga Srbije. Imamo li mi neki taj mentalitetski pritisak tih kao južnjaka, neku etiketu koju nosimo sa sobom gore koja nas do negde možda i iznutra sprečava i da neki spoljni faktori nas tako posmatraju pa nam ne dozvoljavaju da napravimo potpuni iskorak kad napustimo naš grad i naš kraj, da tako kažem? Pa nemamo, mi smo više onako sami sebi problem nego što nam neko drugi jeste problem. Ni Beograd, ni neke druge sredine nisu sredine koje vas određuju prema tome odakle ste. Niti vam to nešto posebno znači, znači to ko ste. Niti postoji jedna fantastična ideja koja se negdje rodila po Srbiji, a da nije zaživjela zbog toga što se rodila na pogrešnom mestu. Svi klinci iz Beograda se pakuju i odlaze na exit u Novi Sad, jer exit postoje exit. Niš je uspio da napravi Nišvil, pa se onda pakuju klinci iz Novog Sada, iz Beograda, iz cele Srbije i idu na to čudo od festivala u Niš. Kad je ideja dobra i sjajna, ona automatski ume samu sebe da odbrani, uspostavi i tako dalje. Ali mislim da mi previše kukamo na to ko nam šta uzima, ko nam šta, po čijom smo mi kapom, po čijim smo patronatom. Znate, Nišlije su bile dovoljno glupe da daju svoj aerodrom. A niko im ga nije silom oteo. Ti neki nerazumni ljudi, gradski odbornici, su podigli ruke u toj vašoj skupštini i poklonili sopstveni aerodrom privatnoj firmi iz Arapskih Emirata. Ta firma koristi taj aerodrom za najprljavije poslove, švercove oružja i tako dalje i ne želi samo sebi da pravi konkurenciju bliskim aerodromom, uništava taj aerodrom, ukida letove, pre neki dan je ukinut let za Stockholm, recimo, i tako dalje. Dok se taj aerodrom ponovo ne svede na rezervni beogradski aerodrom, kao što je bio godinama. Niko nije naterao Nišlije da ispadnu budale, Nišlije su se prijavili da ispadnu budale što se aerodroma tiče. Ja se bojim da se neko prijavi da ispadnu budale i za mnoge druge političke i mnoge važne stvari. Prosto, interes grada, interes stanovnika Niša mora da bude vrhovno merodavni, a ne bilo čiji politički interes. Jasno, i za kraj samo jedno pitanje, zamolili su me mnogi kad sam rekao da ću razgovarati sa vama, kada će Koka Mladenović da režira u Nišu? Pa mi imamo neki stari dogovor od pre više godina koji je to približio se. To bi trebalo da bude neki januar, februar, početak ove sledeće godine, znači za par meseci, ukoliko sve bude kako treba. Mene istorija saradnje s ovim pozorištem čini uvek skeptičnim da će do toga doći, ali eto, približilo se i deluje da će biti. Mi smo se dogovarali da radimo Sitničarnicu kod Srećne ruke, taj prekrasni roman Gorana Petrovića za koji je dobio i Ninovu nagradu. Ja sam Gorana već radio Opsed od crkve Svetog Spasa u Somboru i to mi je od najdražih predstava u životu. Radili smo Skelon u Orašcu za 200 godina moderne Srbije. Producirao sam kao upravnik ateljeja Maticu Gorana, pozorišni tekst sa sjajnim Petrom Kraljem i tako dalje. Prosto je to neki onako jedan pisac čije delo obožavam. Jedna moguća pozorišna forma koja traži posvećen ansambl i mnogo istraživanja i igranja. Ne znam kakav će biti rezultat ako počnemo to da radimo, ali verujem da će proces biti jako zbunjen. To bi trebalo da bude za ovu tekuću sezonu ili za narednu? To bi trebalo da se završi negde početkom marta, koliko ja znam. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Moje ime je Aleksandar Stanko, vi ste gledali emisiju 15 minuta.